Danas će biti jedan važan događaj. Danas ćemo, zahvaljujući prijateljima iz udruženja stvaralaca Car Konstantin i zahvaljujući niškoj uspešnoj kompaniji DMV, imati prilike da vidimo slike ni manje ni više nego Paja Jovanovića i ne samo to, da se upoznamo sa umetničkim delovanjem vlasnika kompanije i sa likovnom kolonijom i tako dalje, ali ako ja kažem, onda šta ostaje gostima? Moji gosti znaju mnogo više o tome od mene. Moji gosti su, neće Juga da mi zameri, predstavit ću prvo našeg gosta, cenjena gosta, Čivija, odnosno Dragoljuba Stankovića. Dragoljuba Stankovića Čivija, poznati je kao Čivi, dakle, umetnik iz Leskovca, i Jugoslav Kadžitančić, novopečeni član Udruženje stvaralaca Car Konstantin. Može tako da se kaže? Baš tako i sa, naravno, velikim zadovoljstvom sam pristupio tom udruženju koje ima i duha i dušu da odgovori onome zbog čega je ono inače formirano. Pre par dana mene zove Novica i kaže, da li znaš da u Nišu postoje slike Paje Jovanovića? Rekao, ja nisam čuo. E, kaže, da znaš da postoje. I postoje. Da. Pre svega, moramo da kažemo da, zahvaljujući firmi DMV, koju bi ovako lako predstavio i rekao da ono što je BMW u automobilskoj industriji, to je DMV za displeje, za semafore, za u saobraćaju, za industriju. Da ta firma postoji već 32 godine, da sada u veoma oštroj konkurenciji na konkursima državnim pobeđuje u za sada preko 90 zemalja, da je firma... Ima na svim kontinentima, to je činjenica. Je, tako je, da ima na svim kontinentima, da njen vlasnik Dušan Šarković, inače čovek koji je završio studije u prirodnim naukama, a evo ga u društvenoj nadgradnji. Ta društvena nadgradnja nas zanima. Znamo da je DMV firma koja radi na svim kontinentima, ok, ali ta društvena nadgradnja i ta društvena odgovornost je jako važna. O tome gotovo svakodnevno pričamo, da srpske kompanije moraju da imaju svoje učešće u razvoju sporta i kulture. Upravo tako, i eto, on je već u okviru svoje firme formirao čak i jednu biblioteku, izdaje knjige posvećene piscima sa juga. Čak i sama postavka ove izložbe je najviše u duhu slikara sa juga, koje ćemo naravno imati prilike danas da vidimo. Pored onih drugih slika, pre svega reprezentativnih Paje Jovanovića, koje je na aukciji uspeo da otkupi i da ih dovede u Niš i da tu imamo mogućnost uvek da pogledamo te slike. Ali ono što bih posebno hteo da istaknem, opet zahvaljujući Dušanovom angažovanju, to je da će motiv današnje izložbe biti povratak vrednostima s jedne strane i druga je dobrodošlica Paji Jovanoviću. Kada govorimo o povratku vrednostima, govorimo o tome da je tačno pre 125 godina u Nišu bila upriličena prva izložba slika, dakle 1898. godine, koju je priredio Borivoje Stevanović, likovni umetnik koji je u to vreme živeo u Beogradu, ali je želeo da i Niš ima takvu jednu izložbu i on je nju priredio u kafani Evropa, koja se nalazila gde je današnja pošta, odnosno preko puta hotela, kako se sada zove, Hotel Niš. Hotel Niš, New City, da bome, da. I tu je, kažem, bilo priređena ta prva izložba u Nišu. Gospodin Dušan je uspeo da
otkupi dve njegove slike koje će biti opet u stalnoj postavci ovde u tom prostoru. Sad je to interesantno da će nam on danas prirediti takav performans da ćemo imati utisak kao da smo u toj kafani Evropa sa postavljenim stolovima. Da, to je jedan događaj koji kreće od prilike oko koliko sati? Danas će biti od 10 sati sa jednim skromnim prikazom firme, jer je ona na 10.000 kvadrata, pa nemamo vreme da sve obiđemo. I nakon toga ćemo imati taj susret sa predavačima, raznoraznim predavačima, praktično će to biti okrugli sto o umetnosti, likovnoj i o vajarstvu. Sada kada bi predstavljao predstavnike, to bi, koji će biti diskutanti, to je zaista ovako jedan impozantan skup veoma umnih ljudi i kompetentnih iz svih oblasti danas upoznaju sa svim, sa umetnošću uopšte. Dobrodošlice, Paji Jovanović. Jedan aspekt i drugi. I dobrodošao i Borivoje Stevanović, kao naš Nišlija i tako. Eto, to bi bilo ono siže što će biti danas. Pored toga, ja moram da istaknem da je održana i umetnička kolonija pre nego što je ovo, koju u stvari i iniciralo se ove susrete. I bilo je tih 8 umetnika, o njima će i o samoj koloniji, zamolio bih vas da nam to Čivi objasni podrobnije, jer je on lično i učesnik. A ja bih samo voleo da istaknem, s obzirom na to da je naše udruženje aktivno, da ćemo uskoro imati Nemanju Radulovića kao počasnog člana. On je to prihvatio, samo još treba da to realizujemo. I učlanit ćemo i Anđelu Šarković, koja je ćerka Dušanova. Inače, trenutno je, ona je doktor matematike i profesor je na Kembridžu. Ja se vrlo dobro sećam kada smo pravili reportaže i priču Anđeli Šarković kao svetskom šampionu u matematici dok je još bila gimnazijelka. Mnogo puta. Gimnazije Svetozar Marković je sada profesorka na Kembridžu. Eto, pravili smo reportaže, šta ti je život i kako vreme ide. Jugo, hvala na ovoj priči. Ja da damo reč Dragoljubu Stankoviću, Čiviju, za prijatelje i dobre ljude više voli da bude Čivi, jel tako? Da. Evo da čujemo i o likovnoj koloniji i kako se vi osjećate u Nišu? U Nišu se osjećam kao kod kuće. Kako bi drugačije? Ja sam završio umetničku školu u Nišu, onda je trajala 5 godina. Tako sam tamo stekao mnogi prijatelji. Ti drugari iz škole su danas poznati Stikini, neki od njih i veoma poznati. I tako, o tome mogu da vam pričam puno, neka to bude uvod. Kako je izgledalo stvaranje u toj likovnoj koloniji ovde u Nišu? Pa da vam kažem, svi smo bili oduševljeni ljubaznošću domaćina, posebno gospodina Dušana, koji nam je omogućio fantastične uslove za rad, zaista izuzetne uslove. Ništa nam nije falilo, zaista sve što smo... Bilo je tu i tako družine uz kaficu, po neko piće i tako dalje, a ih puno se radilo, da nam kažem. Među tih osmora slikara, osmorice zapravo, imaju zaista poznate imena među njima, da ih sada ne pominjem, mogu da ih kažem, ali sad to možda nije toliko bitno. Čini se da je većina nas ostavila poklon sliku, znači uz obaveze dve slike, smo i poklonili po jedno delo. Tako da taj fond sada malo bogati. Evo pomenut ću ja, Pavle Nasković, Dragoljub Stanković Čivi, zatim Antonije Milošević, Petar Spasić, Joškin Šiljan, Vladan Rađelović, to je niški profesor, je li tako? I Angel Gavrovski i naš Niš i Aleksandar Dević. Eto, to je bila ekipa. Utisci su sjajni. Vi ste šta slikali?
Pa ja sam pejzaže slikao. Pejzaže. Pejzaže, ali to je samo jedna od tema mojih. Znači se bavim i portretom i to vrlo uspešno. Imao sam prvu izvu portreta samostalno i do tada jedina prva izvu portreta u Leskovcu ikada održana. To je bilo u malom salonu pri Domu kulture, onda se zvao Dom kulture, sada kulturni centar. Izvu bila jako posvećena, tada sam imao 24 slika, 24 portreta. A izrobu i prethodne kategorije napisao doktor Svetislav Pavićević, znači doktor estetičar, pisac poznat i tako dalje. I on mi je u nekoliko mahova, znači tri puta mi je pozirao, tako, taj prvi portret zaista izuzetan, znači i ovi drugi dobri. A sem toga, sam radio i Mrtve prirode, pa onda tim impresionističkim postupkom, recimo enterijere, pa preko asocijativnih slika, nekada skoro do čiste abstrakcije, znači veliki raspon, dijapazon. I kada će izložbu u Nišu za kraj da nam kažete? E pa, samo da posetim vaše gledalce, da sam prvu izložbu u Nišu imao u malom likovnom salonu 77, da. 87. godine, da bi 6 godine kasnije imao drugu samostalnu izložbu i još bi i to rekao da sam imao više grupnih izložbi, sada da ih ne pominjam, da ne dužim. Pa kada vas se čini ponovo očekujem u Nišu na samostalnoj izložbi? Pa u Nišu sam ja već dva puta učestvovao. To je bilo krajem prošle godine na izložbi Niški crtež. Samo se moj rad prikazan u Tvrđevi, odnosno sa tom delom izložbe u Tvrđevi, što mi više radio sam kao učenik, često išao da posećam umjetničku školu, da posećam te izložbe tamo. Tako da, eto. Uskoro da se vidimo. Da ćemo. Vidjet ćemo se svakako. Danas naša ekipa će posjetiti prostorije DMV-a. I samo ovo da kažem. Poklopio se ovo. Sa današnjim danom, kada sam pozvan ovde, danas mi je direktor Narodnog muzeja Nebojša javio da je monografija štampana, znači izašla iz štampe. I u narednom susretu, ako budem pozvan, dobićete monografiju. Hvala vam, dragi. Hvala vam, čini, dragi. Jugo, vidimo se danas. Sve najbolje, pa bit će prilike da najavljamo ovakve događaje. Kada budete usnimili, siguran sam da će mnogo njih želeti da uživo vide izložbu, te ih pozivam da tamo do kraja septembra mogu da dođu i vide Paju Jovanovića i ostale naše umetnike uživo. E, to je prava stvar. Već ćemo da najavimo i da budemo tamo u nastavku programa Hieroglif EPP, pa za kraj da vidimo imali neka nova vest.